Šta se ovo desilo između Lune i Stanije? Videli ste to što se desilo, to što sam inače i rekao, pričao portalima šta Anabela radi i eto, videli ste šta radi. Znači, ona... Šta? Je li ona nešto prenela Luni unutra? Pošto je ona je prenela Luni, ona je rekla da nije ništa prenela, pa Luna je rekla da je prenela nešto. Prenela je, se čuli šta je prenela? Pa da je navodno Stanija je gledala u Marka. A kakav je vaš stav o tome, da li je to realno ili nije? Pa ja, mene to ne zanima, čekam svoje dece, bre, da izreže iz realitija. Šta će to Luni sad, dva sata pred izlazak, treba da je zagledimo tu, da bude neka dobra atmosfera, ona je otišla i prenala je tu glupost, bespotrebno. Ne znam. Da li vam je žao što vi niste ušli unutra? Pa meni je žao, vidite koliko mi nije dobro. I žao mi je. Šta ćete reći prvo Luni kada izađe, kada je budete zagledati? Ništa, šta ću, ja ću je zagledati, poljubiti, eto, bit će mi drago da je, ono, eto, šta ću da je kažem, neću sigurno da je govorim o našem odnosu između mene i bivše moje. Da li ima tendencija ka tome da se vaš odnos poboljša? Nema šanse. A što je bio krucijalni problem u svemu tome? Pa krucijalni problem je što je ona mene ne uvažava kao bivšeg muža i kao čoveka koji sam bio u njenom životu i ne priznaje me, ona jednostavno se tako ponaša bez veze i to je to. A sada kada Luna izađe iz realitija, gde će ona biti, kod vas ili kod Anabele? Ne znam. Nemam pojma. Pitajte na Anabelu. Jel se ona pita za većinu stvari? Pita, ona i za dečka i za sve se ona pita. A da vi možete da kažete Luni vaše mišljenje, vjerojatno ćete joj reći? Ja ću sam da porazgovaram, reći sve što se izdešavalo za ovih 11 meseci i onda će znati Luna šta se deša, pa neka ona odluči, ima 23 godine, pa nek radi šta hoće.